moj napraviti jedan eksperiment. Evo, instalirao sam aplikaciju koja je MMF detektor, znači detektor zračenja, i da vidimo, ona registruje na svoj način zračenje. I evo koliko zrači u ovom trenutku mobilni ili sijalica. Znači, sad ovako. Sad ćemo da vidimo, sad ću da pozovem neki broj telefona i gledajte šta se dešava u trenutku pozivanja. Znači, dok se poziva. U trenutku pozivanja. Alo? Znači, ovo je trenutno zračenje mobilnog telefona. A evo sad u trenutku pozivanja. Znači, evo, pozvat ćemo jedan broj. Pozivamo. Znači, gledajte, u trenutku pozivanja. Nemoj se javljaš. Znači, u trenutku dok se uspostavlja veza. E, sad možda se javi, javi se. Znači, u trenutku. Dobro, nešto me zanima, samo sekundu.